Nema, on dolaši na reci, izgleda kao da je sunce. Ne zna li da dolaša ili do meteorologa? Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro, Jovana, dobro jutro, Milomir, evo nas ovde, kakva kiša, kakva kiša, nama kiša ne može ništa, mi smo ovde pravi Zlatiborac i... Iz Gornjeg Milanovca, nije Zlatiborac. Ja sam Zlatiborac. A ti jesi? Čekaj, iz Gornjeg Milanovca i zato mi šaljemo poruke veselja, jer i kad je kiša i ona ima svoju funkciju, je li tako? Tako je. Koju funkciju ima? Pa... Da spere sve što ne valja, da, što se srati, može, samo obraz, ne može. I zato nas dvojica pevamo odavde, 3, 4, sad. Šta to radiš, Maro, Jovana, šta to Jovo, radiš, lepa Jovo, šta to radiš, Jovana. I sad, Vezem čilim Mile. Ne, Jovo. Vezem čilim Mile, samo dolazi. Vezem čilim lepi Mile, vezem čilim Mile. Eto ga, ovde smo kod Milorada, gospodina Milorada. Iz Gornjeg Milanovca. Iz Gornjeg Milanovca i on je dobio nagradu, kao što možemo i vidjeti u ovom trenutku, za naj... Bolji sir i kajmak na pijaci, zemunskoj. Kravlji sir. Kravlji. Mile, dok mi probamo ovde sir, malo je kajmak, ti nam kaži, ti si već deda. Deda, jes. Koliko godina je? Ima 3 godine, unuka ima. A koliko ti godina imaš? Imam 48 sada, u 40 godina sam postao deda. U 40 godina deda. Svi mi ostali da se dobro zapitamo i da stavimo prst na čelo dok jedemo sir. Prst na čelo da se zamislimo ako možemo da nadoknadimo, uopšte da li možemo da nadoknadimo. Od prvo si ti, Mare, ženi. Ne možemo da nadoknadimo. Mora se oženiš ti prvo. Jel dobar? Prva liga. Gornji Milanovac. Tako je. Najbolji je sir iz tih krajeva, iz Užičkih krajeva. Šumadije. Yes. I za kraj, samo kraj pesmičice i završavamo, pošto moramo na reklame. Vezem čilim Mile, vezem čilim lepi Mile, vezem čilim Mile.